Beograd je od juče pametniji. Prestonica je puna mladih matematičara iz 13 zemalja. Postoji pozitivna trema, ali se svi oni stalno pripremaju i u odličnoj su naučnoj kondiciji. Očekujem makar 49 od 100 poena. Ja sam iz Italije i teško je takmičiti se sa zemljama kao što je Srbija, jer imate drugačiji način učenja matematike. Ja sam iz Rusije, učim matematiku i želim da pobedim. Nadam se da će dobro proći. Očekujem da dobijem makar sertifikat o učešću. Rumenija. Ja sam iz Rumunije, imam 12 godina. Ovo mi je prvo takmičenje i daću sve od sebe. Nastavnik mi je rekao da je teško i da još moram da učim. Domaćin je matematička gimnazija, a mladi volonteri druže se sa gostima i upoznaju ih sa znamenitostima prestonice. Ja sam iz Beograda i mi smo volonteri sada. Šta ćemo da radimo danas? Pa dežurat ćemo na takmičenjima i onda ćemo posle voditi ekipu u obilaske. Stvarno mi se dopada Beograd. Ja sam iz Nemačke. Juče sam video znamenitosti, a bilo je super i osetiti atmosferu ovog grada. Ja sam iz Rusije. Drugi put sam u Srbiji i stvarno mi se sviđa vaša zemlja. Samo je velika vrućina. Takmičenje iz matematike, fizike i programiranja počelo je danas, a traje do 5. jula. Nadamo se da će takmičenje proteći u najboljoj atmosferi, kako bi učesnici iz inostranstva, ali i naši domaći talenti, razmenili znanja i dobili dodatne podstreke. Jako mi je prijatno danas sa vama i mislim da ovo već postaje tradicija. Peta godina Kupa matematičke gimnazije znači mnogo i za našu zemlju, a nadam se i za goste. I mislim da ćete danas sigurno, osim matematike, programiranja, fizike, onog što vi najviše volite, imati prilike da se mnogo lepo i družite. Najboljima slede medalje, ali svi koji učestvuju u ovakvom takmičenju zapravo su već pobednici.